U današnjem podcastu Svetionik pričat ćemo o Kosovu. Kako izgleda kosovska priča kada si dole na Kosovu, kako ona izgleda iz Beograda? Kakvi su kosovski narativi i koliko ima non-papera? To su neka od pitanja o kojima ću pričati sa mojom koleginicom Sanjom Sovrlić. Sanja, dobrodošla u Svetionik. Da li si ti sada Beograđanka ili si i dalje žitelj Kosovske Mitrovice? Ili Leposavić, tačnije? Zavisi sad, nisam Beograđanka, ni stara Beograđanka, kako se to začas postaje. Ja sam Sanja koja je iz Leposavića i koja sada živi u Beogradu, a po svojim dokumentima i dalje prebivalište imam u Leposaviću, a boravište u Beogradu. Što su naravno dve različite kategorije. E sad da vidimo kako ćeš ti kao osoba koja ima prebivalište u Leposaviću, a boravište u Srbiji, da dobiješ prebivalište u Beogradu? Pa, to je zapravo jedan od većih problema sa kojima se Srbi sa Kosova suočavaju. Ja sam imala tu sreću 2009. godine kada je Srbija dobila viznu liberalizaciju, da sam među prvima dobila taj pasoš, novi pasoš za koji je važio ovaj bezvizni režim. I zapravo 2009. godine je to vrlo kratko trajalo. Ja sam imala tu sreću da sam izgubila vozačku dozvolu i izvadila istovremeno i jedno i drugo, da bi kasnije saznala da mi koji smo među prvima uzeli te pasoše možemo putovati kao i svi drugi sa srpskim pasošima, dok ostali ljudi sa Kosova koji imaju, koji su kasnije izvadili, znači bukvalno par meseci kasnije izvadili te pasoše, za njih je neophodna viza. To praktično znači da taj pasoš koji izdaje telo koje se zove koordinaciona uprava ovde u Ljermontovnoj i u Beogradu izgleda potpuno isto kao vaš pasoš, ali u stvari nema istu vrednost. To znači da ljudima sa Kosova koji su građani Srbije jednako, to jest trebalo bi da budu jednako kao i vi, praktično nemaju ista prava u smislu putnog dokumenta koji se zove pasoš, je li tako? Pošto sam se ja pre godinu dana preselila u Beograd, ja naravno regularno sam prijavila boravište i sa tim nisam imala problem, međutim da bi prijavila prebivalište, da zaista stalno sam na toj adresi, neophodno je da odem i to prijavim, ali ne tako jednostavno kao što biste vi uradili. Vi biste to verovatno završili za 3 minuta. Ja sam, pošto sam se prijavila kod svoje tetke, morala da povedem tetku, da ona ponese svoj ugovor o vlasništvu stana, anekse ugovora, sve što je potrebno, ja sva dokumenta, ugovor o radu. Onda smo pisali izjave, ja sam pisala detaljnu izjavu, razloge mog preseljenja, gde mi je ostatak porodice. Dakle, vrlo jednu detaljnu izjavu sam napisala i ja sam trenutno pod policijskim proverama. To znači, do sada sam recimo imala jednu proveru, to znači da policija mene proverava da li ja zaista boravim na toj adresi. Jednom je policajac već dolazio, tu me i zatekao, ali ja recimo sam sad u procesu čekanja toga da mi se zvanično i odobri da prebivalište mi bude u Beogradu i da to dobijem, da to zapravo piše u mojim dokumentima. Sad, naravno, vidjet ćemo kako će izgledati taj proces, ali ja nisam jedina. Bilo je dosta ljudi koji su u tom procesu imali problemi, iako formalno, dakle, žive negde u nekom, da li je to Beograd, Kragujevac, Čačak, nije na kraju krajeva ni bitno, da imaju problem i da budu odbijeni. Dakle, prosto za promenu prebivališta za ljude sa Kosova važe drugačije procedure. Dobro, ali da li sad kao novinar imaš objašnjenje, evo ja sad moram da priznam da prvi put čujem za to, da li ti imaš objašnjenje zašto ta priča nije dovoljno poznata javnosti u Srbiji ili da li deliš moje mišljenje da to ljudi ne znaju? Ja delim mišljenje, mi smo mnogo puta, dakle ne samo ja,
nego i mnogi moji prijatelji i kolege novinari sa Kosova, dakle, što iz nevladinih organizacija, što iz medija, vrlo često su ukazivali na taj problem i mi smo stvarno o tome pričali i iznova se iznenađujemo da ponovo nailazimo na ljude koji to ne znaju. Da li je tu nedostatak interesovanja za temu Kosovo u onom nekom suštinskom smislu, van onih, da kažem, dnevno-političkih prepucavanja i parola, ali zaista očigledno je da to nije došlo do dovoljnog broja ljudi da budu svesni tog problema. Dakle, taj problem postoji od 2009. godine. Dakle, to je, da samo kratko pojasnim, dakle, Srbija je 2009. godine počela da izdaje pasoše za građane, tako sam ja upala i spletom srećnih ili nesrećnih okolnosti da dobijem taj pasoš i da 10 godine imam normalan srpski pasoš, ali Srbija je počela da izdaje, onda je dobila od Evropske komisije uslov, pošto Kosovo nema viznu liberalizaciju, da to može biti prostor za zloupotrebe i jednostavno je samo to prihvatila, promenila i počela da izdaje pasoše koji nemaju istu vrednost i na taj način svoje građane sa Kosova počela da diskriminiše. Možda možemo da nađemo opravdanje u tome da ni za jednu vlast nije preterano prijatno da se to saznanje, jel tako, širi. Možda je to razlog zašto ljudi ne znaju za to. Nisam sigurna da li bi mogla takav zaključak da iznesem, ali nekako mi se čini da se ne postoji ni preveliko interesovanje javnosti za suštinske probleme. Nekako čini mi se i možda smo se i mi ponekad umorili, recimo i moji prijatelji, znam da se dešavalo da dođemo u situaciju da počnemo nekom da pričamo i shvatimo da bismo taj problem, samo taj jedan objasnili, potrebno nam je dobrih pola sata da čoveku koji ništa o tome ne zna objasnimo i nekad jednostavno budemo umorni od toga. Baš se sećam, jednom smo bili na nekom događaju ovde u Beogradu, moji prijatelji sa Kosova, bilo je tu nekih ljudi i Srba i Albanaca i ljudi iz Beograda i onda samo vidim kako se mi međusobno razumemo ti neki termini, koordinaciona uprava, privremena uprava, šta ova lična karta, šta ona lična karta i onda ljudi iz Beograda nas gledaju kao da pričamo u nekim šiframa jer im nije baš najjasnije to što je nama svakodnevni život. I ja sam se čak šalila kad sam se preselila ovde kako će to izgledati kad postoji samo jedan sistem, samo jedna opština, samo jedna, mislim, prosto je ponekad. Da, jedna niz pravila. Do skoro si živela dole na Kosovu, sada živiš ovde u Beogradu. Kako ti je kosovska priča, kosovski problem, kosovski narativ i kako je to izgledalo dok si živela dole, a kako ti izgleda to sa pogledom iz Beograda? Imam taj osjećaj da ovde ljudi nemaju dovoljno interesovanja za tu temu i na neki način ja pokušavam i da je nametnem, mislim, i u nekim druženjima i u tome. Imam potrebu da je objasnim jer mi se čini da ljudi nisu shvatili važnost te teme van tih dnevno-političkih prepiranja. To je jedna od tema koje je najvažnije nacionalno pitanje Srbije na kraju krajeva. Jedan od najvećih, najveće pitanje, možda jedan od većih problema i izazova, kako god to rekli za Srbiju, a čini mi se da se malo o tome zna. I čini mi se da često ne postoji interesovanje da se sazna šta se to zaista dešava. Recimo, baš smo nedavno na poslu pričali o tome kako su nas kritikovali zbog toga što je preneta neka izjava nekih od albanskih političara, gde smo videli na društvenim mrežama kritike zbog toga, u stvari to je uloga medija. Mi treba da stvorimo tu sliku prenošenjem izjava albanskih političara i analitičara i srpskih. Dakle, mediji ne prenose isključivo stavove ljudi sa kojima se slažu, nego naprotiv treba da prikažu jednu kompletnu sliku nečega što se dešava. I onda kad vidim kritike zbog takvih stvari, onda pomislim da li ljudi zaista žele da znaju ili im je lakše da zatvore oči i da se prosto veruju da nešto što postoje u stvari ne postoji. Da li misliš da nama gospodare više predrasude o Kosovu ili neka otvorenost i razumevanje kako izgleda realnost?
Pa mislim da su predrasude, naravno, a predrasude nastaju tako što ljudi nemaju dovoljno informacija. Bilo da su da na neki način, kažem, obmanuti ili su im te informacije uskraćene, ne zbog onoga što političke elite plasiraju i narative koje kreiraju političke elite, najčešće je to slučaj. I oni prosto na taj način kreiraju neko svoje mišljenje. Možda ljudi ne žele da imaju više informacije. To kvari njihovu idealizovanu sliku. Tako je, koja je pak kreirana od strane političkih elita. Jer, kako ja kažem, ja ne mogu ljude baš ni da osuđujem za ono što je njima, jer je i to proizvod nekog dugogodišnjeg obmanjivanja ljudi o tome šta se dešava i prećutkivanja ono što se dešava. A to je sad mnogo tu sad segmenta ima. Kako uopšte izgleda ta realnost? Dakle, realnost je s jedne strane da postoje i neke tenzije među Srbima i Albancima, ali i realnost je da postoji, recimo, devojka koja svakog dana iz Južne Mitrovice prelazi u Severnu, Albanka, i radi i predaje Srbima, recimo, albanski i Albancima srpski. Realnost je, dakle, to su sad neki različiti aspekti realnosti i ona je vrlo kompleksna. Ne možete je svrstati na ovu ili onu stranu. Ili, recimo, kad ljudi pričaju o tome, recimo, dešavalo mi se da s jedne strane imamo tu krajnost da ljudi odu u Prištinu i imaju idealnu sliku zato što su se lepo proveli i onda to preslikavaju, time predstavljaju da je ta slika mnogo bolja nego što jeste. I s druge strane, oni koji idu pak u drugu krajnost, pa to predstavljaju na način da se tamo stalno bacaju bombe, da postoji stalni sukob. Dakle, postoji neka sredina, postoji nešto između. Dakle, uvek ima nešto između koje prosto vrlo je kompleksno. A da li je tvoj utisak da polako pobeđuje neki normalni život na Kosovu ili još uvek nekakvu ključnu reč vode političke elite? Ma naravno da vode političke elite. Mislim, tu nema uopšte dileme. Evo, možemo i da vidimo u tom odnosu kako izgleda to sa dijalogom, pregovorima, kakve poruke čujemo, recimo, konkretno poslednjih dana od političara iz Prištine koji su na neki način, naravno, oni su dobili ubedljivu pobedu na izborima, Aljbin Kurti i Vjosa Osmani, ali, recimo, vrlo često imamo neke, da kažem, kontroverzne izjave koje i tekako ne idu u duhu pomirenja. Mislim, i, da kažem, poboljšanje tih odnosa. S druge strane, imamo i političare iz Beograda od kojih takođe možemo da čujemo zapaljive izjave, a sve to se odražava na samo stanje na terenu, dakle, na taj odnos na te odnose i među Srbima i Albancima, ali mnogo toga što se kaže i ovde u Beogradu i tekako može da se odrazi na, recimo, život Srba, posebno u enklavama. Tako da mislim da je svaka reč u vezi sa Kosovom jako bitna i jako važno da bude odmerena. Tako da mislim da i tekako, mislim, političke elite naravno da utiču i kreiraju te narative i, nažalost, koliko god mi radili i pokušavali da stvorimo neku atmosferu, kad kažem mi, mislim na medije, civilno društvo, ti ljudi koji na neki način pokušavaju da odmere i da to na neki razuman način predstavljaju, jedna zapaljiva izjava stvarno može proizvesti ozbiljne probleme. Sad imamo političare koji su na vlasti u Srbiji već godinama, imamo nove vlasti na Kosovu. Da li ti izgleda da je u nekoj bliskoj budućnosti neka atmosfera se pravi, da je neki dogovor tu negde, približava se? Kako tebi izgleda? Je li blizu neki dogovor? Iskreno, nekako mi je zaista kako bukvalno svakog dana imam različit utisak. Zato što se toliko toga, imamo pojavljivanje, recimo, tih non-papera koje si spomenuo, imamo stalno neka previranja, ali s druge strane postoji, sad trenutno ono što možemo da vidimo jeste da ne postoji baš sa prištinske strane volja za dijalogom, posebno što ukoliko ona podrazumeva neke ustupke, nešto, mislim da je ipak sad trenutak kad u Prištini žele da učvrste vlast kako bi
na neki način ušli u pregovore. Dakle, stalno čujemo to da su potrebne dodatne pripreme, da prosto kritika prethodnih procesa i tako dalje. E sad, pitanje je da li će Albin Kurti možda i on u jednom trenutku, da tako kažem, okrenuti list i možda ipak postići neki sporazum, što je kao recimo 2013. kada je vlada većinski SNS, odnosno tada Ivica Dačić, predsednik vlade, Aleksandar Vučić, prvi potpredsednik vlade, potpisali briselski sporazum, koji je zaista nešto bilo neočekivano u tom trenutku za tu struju političku. Tako da, ko zna, možda i ipak Kurti, bez obzira na trenutna opiranja, bude neko ko potpiše neki sporazum. Ali, kažem, mislim, sve možda. Baš je vrlo onako neizvesno. A sada, možeš da, sad si i ti pomenula, ajde da vidimo to, za koliko ti non-papera koji su vezani za Kosovo znaš? Pa, ne znam sad da ih nabrojim, ali ne znam, nešto 5-6 nekih je bilo sigurno. Bilo je, u jednom periodu je bilo zapravo aktuelno crtanje granica. Tako da smo u društvu se šalili da će sad svako uzeti da nacrta svoju verziju kako bi on voleo to da vidi. Tako da očigledno da je i to i dalje aktuelno, što nam negde ukazuje da možda nije mrtva ta neka ideja tih nekih promjena granica. Opet, s druge strane, šta je promjena granica, i to je pitanje. Da, čije granice? I čijih granica, jer ih različito, različito je gledanje na postojeće granice danas. Tako da je to i tekako diskutabilno. Da, mislim, zanimljiv mi je taj tvoj utisak da imaš dnevnu promjenu percepcije toga da li je dogovor blizu ili ne. Znači, danas... Ja nisam, uopšteno nisam optimistična da će nešto zaista doći do dogovora. U ovoj sad, ovom odnosu, ajde tako da kažem, u ovoj nekoj atmosferi, jer imam utisak da se trenutno prolongira i sve to. Ali opet, s druge strane, nekako kad je Kosovo u pitanju, nikad mi nisu isključene iznenađenja. A evo sad da te pitam, kakav dogovor je potreban? Evo, živi se, na Kosovu se normalno živi. Šta je dogovor? E pa, to je sad isto pitanje. Šta je dogovor? Zato što nekako kad god neko kaže da treba da se reši, treba da se postigne sporazum, u stvari misle na status. A to je u stvari najbolnije pitanje. Tako da ljudi uglavnom misle na status, jer recimo ako uzmemo u obzir ono što je nešto što se dešava na terenu, mnogo toga je već postignuto, odnosno mnogo toga se na terenu promenilo, pre svega mislim na severu, na jugu je nešto ranije, sad govorim iz perspektive toga Srba na severu Kosova, jer recimo kad je potpisan briselski sporazum 2013. godine, ali ne samo briselski sporazum 2013. i niz sporazuma od 2011. godine koji se odnose na integrisano upravljanje prelazima, na katastar, na diplome, na, dakle, ima tu niz sporazuma koji su potpisani, su promenili neke stvari na terenu. Vrhunac je, naravno, sporazum iz 2013. gde je sever Kosova po prvi put izašao na kosovske izbore, gde se desila integracija policije, civilne zaštite i sada ne nabrajam svega toga. Dakle, tada se mnogo toga desilo kao promena na severu Kosova. Ali ljudi kad kažu nije ništa primenjeno, nije ništa postignuto, to često možemo da čujemo, vrlo greše, zato što je itekako mnogo toga primenjeno i promenjeno na severu Kosova, ali kad kažu da treba nešto da se uradi, verovatno misle na status. Zato što ne postoji formalno rešeno pitanje statusa. Ali u smislu postignutih sporazuma mnogo toga se promenilo, ali mi se čini da tada je propustila javnost, da kažem, i u Beogradu i u Prištini, nekako ili to nisu videli ili nisu želeli da vide. Da se nešto dešavalo, da su se dešavali neki procesi na nedemokratski način. Dakle, jednostavno tada
se to nekako prećutno i dobronamerno gledalo na to i niko nije dizao nikakvu, da kažem, nije tome pridavao važnost, nego su gledali na taj sporazum kao istorijski, kako je konačno nešto pomereno sa mrtve tačke i niko nije video te suštinske promene koje su se na terenu dešavale. A dobro, njih ima i osjećaju se? Njih ima, naravno da ih ima. Ima ih u smislu da telefon, dakle mobilni operator Telekom Srbija je sada kompanija MTS DOO koja je registrovana u kosovskom sistemu i račune ljudi u toj kompaniji plaćaju u evrima. Dakle, njima su, oni imaju sada potpuno drugačiji ugovor. Nije onaj koji su imali sa Telekomom Srbija, onda ovi drugi operatori nemaju, ugasili su svoje predajnike. Dakle, VIP, predajnike ili kako to sad, zaboravila sam tehnički, ali nije. Telenor. Telenor i VIP. Onda imate civilna, dakle, policajci koji su bili radili u MUP-u Srbije, dakle imali ugovore u MUP-u Srbije, većina njih je penzionisana, integrisani su u kosovsku policiju, dakle značajan broj ljudi je integrisan. Onda ljudi koji su radili u civilnoj zaštiti takođe su integrisani u neke kosovske agencije. Desila se promjena na polju energetike. Kosovo je osnovalo blok energetski sa Albanijom i izašlo iz bloka sa elektromrežom Srbije. Dakle, hoću da kažem, poslednjih godina se mnogo toga promenilo, a da nekako je to ostalo u nekim uskim krugovima ljudi koji se time bave. To sa tim učešćem u institucijama, interesantno je da Srbija zapravo igra na tu kartu da uvek može da, i to je ono čega se recimo u Prištini plaše, uvek može da pozove ljude da izađu iz institucija kosovskih. Jer bez obzira na to, Srbija i dalje najveći poslodavac među Srbima na Kosovu. Recimo, neke istraživanja pokazuju da oko 80% Srba na severu Kosova direktno ili indirektno, znači oni ili neko od članova porodice, ima primanja iz budžeta Republike Srbije. To su, dakle, te institucije o kojima govorim. Tako da i to jeste na neki način Srbija uvek, da kažem, vaga da to iskoristi kao neki čip da eventualno ljudi izađu iz institucije ukoliko su nezadovoljni nekim odlukama Prištine, što je naravno se i dešavalo. Mislim, dešavalo se, ali nekako nismo videli da se suštinski nešto promenilo. Dešavalo se i da izađu predstavnici Srpske liste iz institucija i da navodno ne idu na posao, ali nije nam poznato da i ne primaju plate. Tako da, mislim, sve su to tako neke političke igre koje ne štete političkim elitama, rekla bih. I ajde, evo sad smo negde na kraju, pa ću te pitati nešto na što ne moraš da odgovoriš, ali zašto si došla u Beograd? Dobro da nije pitanje formulisano onako kako je bilo pre uključenja kamere. To bi bilo bolnije mnogo. Dobro. Pa eto, da te bezbolnije. Pa došla sam zato što sam imala mogućnost da radim u mediju u kojoj mislim da, dakle, na televiziji N1, za koji sam smatrala i naravno se potvrdilo, gde imam prostora da se bavim temama kojima se inače bavim, da kažem opet na neki drugačiji način i da proširim da van te teme obrađujem i neke druge teme. I mislim da je se ispostavilo kao ispravan potez zato što nekako ima mojih kolega na Kosovu dovoljno koji su i nezavisni i koji izveštavaju dobro i nekako mi se čini da smo sad, da mojim dolaskom ovde smo samo napravili tako neki jači, kako to da kažem, jači lobi novinara koji su sa Kosova i bave se tom temom, da jednostavno te teme mogu da se čuju i u Mitrovici, i u Gračanici, i u Beogradu i da nekako ih iz različitih uglova obrađujemo i da se o tim problemima čuje šire. Bila je ovo Sanja Sovrlić u Svetioniku. Nadam se da će vam neke stvari o Kosovu biti jasnije. Ako ne sada, onda vrlo brzo, zahvaljujući Sanji i njenim prijateljima, kolegama, novinarima i ovde i na Kosovu.